Što se tiče ishrane, kao i za trening, jednostavno, evo ga, dodao so, biber, malo luka, ovo ću lepo da prodistam. Finalni proizvod, sve ukupno mi možda trebalo 15 minuta maks da ovo pripremim, dva jajeta, pošto je govedina malo suvlja, dodam malo kečapa, inače majstor sam da zasterem jaje na oko, na sve liči, samo ne liči na jaje na oko. Hraniš se za performanse, 90%, 10% za zadovoljstvo, pratiš dobar trening program, kvalitetnu ishranu, dobro se odmaraš, oporavljaš i rezultati mora da doću. I sam rekao da cijel ovaj obrok košta oko 600 dinara. Znači, kada ga podelim na dva dela, to je po 300 kinti. Ne znam šta možeš da jedeš za 300 kinti u fast foodu, u McDonaldsu i u restoranima brze hrane, ali da pojedeš kvalitetan obrok, pun proteina, zdravih masti, koji će da ti da sve ono što je potrebno u tvom telu, ne verujem da možda nađeš za 300 kinti. Tako da ta priča da bi jeo kvalitetno, treba mi mnogo novca i tako dalje, to su sve budalaštine. Ovo je kompletan obrok koji ja obično koristim pre treninga, a mogu da ga koristim i za večeru. Idemo treća nedelja, treći dan, treninga na suvo, danas je kardio dan. Počinjem sa vijačom, 10 minuta zagrevanje da podignem heart rate. Nakon toga idem intervale na roveru. Preostalo vreme ću da završim ili na skijom ili na bajku. Znači da bi upotpunio tih nekih 40-45 minuta kardio treninga. Znači vijačica za zagrevanje, 10 minuta, umereni tempo. Znači cilj je da se blago podigne heart rate, ne da se ubiješ. Znači uhvatiš ritam, tempo koji ti odgovara i cepaš, ako te udari ovako u noge, nastaviš dalje, ne staješ. Znači može s dve noge, može na jednoj nozi, može da menjaš neizmenično. Ne bi radio double under, jer je brzo podiže heart rate, a cilj je da se zagriješ, pripremiš kočne zglobove, listove. Ujedno je dobra stvar, da kažem, za listove, skočne zglobove koji ima problema, da ih ojača, naročito sportisti, košarkaši. Druga stvar, da se ne ponavljam, ali stvarno je veoma jednostavno da se ovaj trening izvodi bilo gde. I ova vežba je dosta podcijenjena. Tako da ljudi će da izmisle razne izgovore da ne bi radili u vežbu, zato što je dosadna i teška. Teške stvari obično daju rezultate. Lake stvari daju izgovore. Evo, 85 je podignuto, heart rate, sad imam da namestim rover za intervale. Da podesim intervale, idem select workouts, new workout, intervali, variable, idem tu, interval 1, distance, znači nameštam distancu, to je 500 metara, rest time, vreme odmora je minut. I sad cepam, to je isto, znači i sa drugim intervalom opet idem na distance, tu je već sve podešeno. Podešeno, sedmi interval, podešeno i no more intervals, tu završavam. Znači nema više intervala. Ajmo lagano. Znači. Intervali na roveru su gotovi. Heart rate se polako spušta. I dalje sam u zelenom. Poslije da vidim koji mi je pace bio. Znači sad još discipan bike. Čisto da držim na 155 puls. Jedno 10-15 minuta. Malo skije, ako stignem. I to je to. Šta kaže statistika? 7 intervala po 500 metara. Prolazno vreme 1.36.4,
što je dosta bolje nego prošli put. Znači sad ću da ispeglam ovaj bajk, neću da snimam, plan mi je 10 minuta da iscepam, ali da ne bi bilo sad suviše 10 minuta da gledaš kako ja peglam bajs, samo ću tu da ga presečem. Znači 10 minuta da dopunim još do 40 i to je to. Držat će neki pace 65-64, pa ću da vidim koliko će to da bude. Evo ga, airbike, 20 minuta, 322 kalorije. Kaže, heart rate bio 183 i za neki 10 sekundi se spustio i brzo se... Šta je fora još sa kardijom? Kardio se gradi, taj aerobni kapacitet, gradi se brže nego snaga. Ali kao što sam rekao, brže se i gubi. Znači, frekvencija treninga, učestvovanost treninga, da bi održao kardio na nekom nivou, treba da bude dosta veća nego kada je u pitanju trening snagi. Takođe, kod ovih mašina na kojima ja radim, kao što je, na primjer, ovaj assault bike, on pokazuje kalorije, koliko sam, na primjer, kalorije sagoreo. Ali to nije primarni cilj kalorije koje sagorim. Zašto? Zato što sam se ja, na primjer, sad ovde ubio da sagorim 322 kalorije. Da pojedem 322 kalorije, to nije ništa. Tako da, ukoliko imate mindset da kroz kardio se bazirate isključivo na potrošnju kalorija, to će vam doneti više štete nego koristi. Jer u današnjem svetu, kada je hrana opšte dostupna, naročito hrana koja je bogata kalorijama, koja ima mnogo kalorija, nećete moći da dobije tu bitku. Zato što se vaše telo adaptira, samim tim kako trošite više kalorija, ono postaje efikasnije. I onda za isti napor koji uložite, odnosno za distancu koju pređete, trošit ćete sve manje i manje kalorija. Umjesto toga, fokusirajte se da vam primarni deo, ako ste početnik, primarni deo da vam bude izgradnja snage. Zašto? Zato što su mišići metabolički aktivni i oni troše više kalorija u mirovanju. Mišići su metabolički aktivni, to vam je u stvari motor, horsepower. To su vam kubici u vašem telu. I kada gradite mišićnu masu, imate luksus da trošite više kalorija faktički dok ne radite ništa. Na taj način se povećava, ubrzava metabolizam. A kardio posmatrate sa mindsetom da gledate na njega kao na nešto što vam pomaže, znači gradi srce, jer srce je isto mišić, najvažniji mišić u telu, pluća, kardiovaskularne sposobnosti i pomaže vam kod oporavka. Ko ima više kondicije, mnogo brže se oporavlja nego neko ko nema kondiciju. Na koji način ćete da gradite vaš kardio, zavisi od toga šta vam je cilj i šta imate na raspolaganju. Moja ideja sa ovim serijalom Kako treniram na suvo jeste da pokažem da možeš da treniraš i da možeš da postigneš rezultate bez nedozvoljenih sredstava. Da treba da čuvaš svoje zdravlje i da je sve moguće, samo treba da imaš disciplinu i, što se kaže, da vežbaš odloženo zadovoljstvo. Nemoj da koristiš prečice, da koristiš u svom treningu prečice kako bi postigao nešto ili kako bi impresionirao nekog drugog. Jer ne završava se fitness put sa 20-25 godina. I onda se strovališ, zapustiš i u 30 godina ne možeš da uradiš ništa. Ne možeš da izađeš napolje da se poigraš sa svojim decom, ne možeš da izađeš da odigraš partiju, ne znam, malo futbala, basketa s ortacima, zamoriš se kad se popneš na treći sprat, čuka ti lupa ko luda. To nije poenta fitnessa. Poenta fitnessa, bar po nekom mom viđenju, jeste da možeš da treniraš što duže i da ti fitness bude u službi života i svakodnevnih aktivnosti, a ne obrnuto. Treća nedelja, treći dan, kardio gotov, mnogo bolje nego što sam očekivao. Dosta me zajebavala ovaj memorija na telefonu, i međutim uspeo sam to da isteram. Prolazno vreme, onda sam seo na bajk, mislio sam da ispeglam 10 minuta, međutim neko ludilo me poguralo. Moj dobri drugar Momir iz Kuvajta je radio neki workout 20 minuta, 300 i nešto kalorija, i ovaj, to mi se pojavilo u glavi, rekao ajde da probam, kad sam već na 10, ispeglam još 10, i kao što ste vidjeli, 322 kalorije sam uradio za 20 minuta. Kardio ko kardio, jako dosadan, ali je potreban
za srce, pluća, kardiovaskularni sistem. Ako želite da budete zdraviji i dugovečniji, naročito kad pređete 40. godinu, onda bi težnje trebalo da ide malčice više na kardio. Tako da, naravno, prilagodite ga svojim mogućnostima. Da vam se zahvalim što ste gledali ovaj video, da vas zamolim da se subscribe-ujete, lajkujete, ostavite u komentaru sve što vas interesuje ili ako imate neko pitanje.